Sad je meni teško. Ne znam na koji način ja vas, draga Elizabeta, da predstavim. Profesor dr. Elizabeta Ristanović trenutno je na dužnosti načelnika odeljenja za mikropsku genetiku i imunologiju i tako dalje. Ja ću ovo da krenem da čitam. Celo misli ću da potrošim, a vi neće reći da kažete, jer ja ne mogu da vas predstavim šta ste sve uradili, odradili, doprinili ovoj našoj državi, ovoj našoj zemlji, ovoj našoj deci, da budu bezbedni, i o tome ćemo naravno da krenemo, možda da krenemo odatle neku našu priču. Dobitni ste i Vukove nagrade za doprinos nauci, prosveti, kulturi Republike Srbije, ovoj našoj divnoj Srbiji koja slavi dan državnosti. Možda da krenemo odatle. Da pitam sad ono glupo pitanje, što za vas znači nagrada? Pa pretpostavljam da mogu i sam da odgovorim što znači jedna takva nagrada. Kako ste došli do te nagrade? Hvala vam, Nešo. Hvala vam i što niste čitali moju biografiju. Do kraja. Ja bih za to da dela govore umesto reči i da naš razgovor bude bolja priča i sadržajnija, a biografija ima uvek onih koji čitaju i treba da čitaju. Trebalo. Jo, ja sam slao svoje CV-e, kao ja sam bio ponosan. Krenem da pišem CV-e, ono, 75 strana neki, kao šta sam sve radio. I onda pošelješ neko i kaže, ma nema šanse, nemojte da ste, nemojte, pa verujte od Deda Mraza, nemojte da mi reći. Ne, ali verujem u to što smo se sreli na sretenje. E! Meni posebno drago. I vama bi trebalo da bude posebno drago što imamo ovu damu pre svega ovde sa nama, koja ima šta da kaže i koja će nam pričati o nekim pričama koje se ne tako često pričaju, tako? Zašto mediji... Ajmo prvo da dotakli smo Vukovu nagradu. Vukova nagrada je za mene izuzetno veliko priznanje. Naravno, i sam njen naziv da se dodeljuje i činjenica da se dodeljuje jednom u životu za doprinose prosveti, nauci i kulturi Republike Srbije i svesrpskog prostora. To mi je onako izuzetno drago, predstavlja izuzetno priznanje što su eto umne srpske glave i ti duhovni gorostasi smatrali da sam ja neko ko zaslužuje da se ovenča nagradom koja nosi ime velikog Vuka, stvaralačkog genija koji je zadužio srpski narod našim pismom, našim narodnim jezikom i ostavio nam oporuku da ga čuvamo, što je danas u vremenima u kojima živimo i stvaramo posebno važno. Jer da se vratimo i na vreme pre Vuka, prosto ova emisija vam je počela sa istorijom, pa tako me prosto podstakla da i ja govorim u tom tonu. Još je Stevan Nemanja, rodonačelnik Srpske države, ostavio zaveštanje da čuvamo svoj jezik, rekavši da se zemlje i narodi ne osvajaju samo mačevima, nego i jezikom. A budući da ja radim i pripadam istinski i srcem i dušom i rođenjem i krštenjem kao dete vojnog lica Ministarstvu odbrane Republike Srbije, onda eto za mene to ima posebnu snagu. I za mene je ova nagrada nešto što mi je izuzetno važno i što me obavezuje da u budućnosti stvaram i više i bolje. A izuzetna čast je zadovoljstvo stvarati, raditi, boriti se, pobeđivati za svoju domovinu, biti njen građanin i patriot. Se vratimo malo sada, lagano da se vratimo u prošlost, ne toliko puno godina, tako. Tako dobro izgledate. Hvala vam. Pa šta sad? Ajde ovako, detinjstvo. I onda kažete, pomenuli ste da ste u kakvoj ste porodici odrasli. Kako je to uticalo na vas? Koliko je taj neki vojni milje, ako to tako može da se kaže, je bilo strogo u toj vašoj porodici u to vreme ili kako? Šta je radio otac? Nije, naravno. Moj tata je otišao u penziju kao pukovnik vojske Srbije i Crne Gore 2003. godine. Staza detinjstva, rekla bih, nazvala bi odgovor na ovo vaše pitanje. Citirat ću našeg Nobelovca Ivu Andrića koji je rekao da na svim našim stazama stoji zabeležena ona prva i životnim putevima ona prva staza kojim smo u životu prohodali. Tako je to. To detinjstvo ili možda taj arhetip koji nosite. Verujte,
život me naučio da analiziram stvari sa više uglova, da posmatram, analiziram i ranije nisam kao mlađa pridavala snagu tom arhetipu, a danas shvatam koliko je bitno to što nosite u sebi. To odakle ste, a mene su ti moji izgleda dinarski arhetipovi naučili toj upornosti i otpornosti, slobodoljubivosti, želji da uvek vidim šta je iza brda, da stvaram uvek nešto novo. Verovatno sam se i zato spletom životnih okolnosti i slučaja kao je gospodar zbivanja, kako kažu, obrela i u ovom polju kojim se bavim u smislu svakodnevne struke i nauke koje je isto tako vrlo interesantno, isto tako može se gledati sa više strana i analizirati. Elem, kao dete oficira rasla sam i školovala se u različitim socijalno i nacionalno mešovitim heterogenim sredinama bivše Jugoslavije i to je za mene bila izuzetno velika životna škola. Završavala sam škole, uvek sam bila najbolji đak, Vukovac, ovo mi je treća Vukova nagrada, rekla bih. Navikli ste se na Vuka. Pa eto, Vuk mi obeležio život. Izgleda je i prva osnovna škola u koju sam išla nosila ime baš Vuka Karadžića. Dakle, školovala sam se u različitim sredinama od Makedonije do Bosne i Hercegovine. Kao vrlo mlada i vrlo mala analizirala i prepoznavala neka događanja i moram da kažem anticipirala buduće događaje. Mučile su me zebnje, nespokoj zbog svega toga, ali sam sve to prevladavala nekim, rekla bih, duhovnim rastom. U tome su mi pomagali i Njegoš, i Crnjanski, i Andrić, i Meša Selimović, i Dostojevski. Naučila sam da sve što nam se događa danas ima svoj odraz u prošlosti, posebno u Bosni, gde se, kako je govorio Andrić, i sanjana lepota plaća. Ali naravno, sve to me nije pokolebalo u mojim stavovima, u mojim željama i opredeljenjima, da znam ko sam, šta sam, da volim svoj narod, ali da poštujem sve dobre ljude i da ljude istinski delim na dobre i loše. I da nekako uvek verujem u pobedu dobra, jer na kraju i Bog je metafora dobra. Tačno tako, bravo. Ali ovaj put ka onim sićušnim mikroorganizmima, koji su to putevi, kako je došlo do toga da se baš tu, tim stazama krene, kad ste vi u pitanju? Kažu da ni kiša ne pada slučajno i verovatno je to tako. Naime, dok sam u toku osnovne škole, a i srednje škole, ja uopšte nisam znala čime ću se u životu baviti. Zanimale su me matematika i istorija. I kome god bi rekla šta ću da studiram, niko mi nije verovao zašto su spojive te dve moje ljubavi i šta je to isto i slično u matematici i istoriji, ali on mi je život pokazao rešenje i otvorio nekako put da ne plutam između tih mojih iluzija i ideja. Sve su, te moje ljubavi su se spojile u molekularnoj biologiji. Kao nauci koja zapravo proučava molekularnu suštinu života. Te najsićušnije atome i molekule koje nas čine takvima kakvi jesmo. Mi danas, a i kakvi su bili opet i vrste i rodovi mnogo pre nas, jer kažu da je ontogenija jedinke, rekapitulacija filogenije vrste. Molekularnoj biologiji su zapisane informacije o nama, dakle, taj genetski kod, ali on zapisan vrlo egzaktno, dakle, rasporedom neka četiri nukleotida u toj čarobnoj molekuli DNK, dakle, vrlo egzaktno, matematički precizno, ali budući da opisuje i trajanje, tu su se nekako spojile i matematika i istorija u toj molekularnoj biologiji. Život me kasnije odveo, bila sam student generacije Univerziteta u Beogradu i na to sam izuzetno ponosna. Studirala sam u ona teška ratna vremena. Bilo je puno poziva i predloga za odlazak u inostranstvo. Međutim, to nije bilo moje opredeljenje i ni jednog trena se nisam zbog toga pokajala. Smatrala sam i smatram da je uloga i dužnost intelektualca da
ne da se samo bavi svojim poslom, nego da doprinese svojoj zemlji i svome narodu onoliko koliko može, da je to naša intelektualna misija, da je to naša intelektualna dužnost i obaveza. I želala sam da radim u vojsci, želala sam da ostanem u svojoj zemlji i taj moj san se ostvario. Zaposlila sam se na Vojno-medicinskoj akademiji u tom hramu srpske medicine i nauke gde i sada radim, u toj ustanovi koja ima tradiciju dugu 173 godine, koju su stvarale generacije sjajnih ljudi, izuzetnih, čiji sjaj nama danas za putokaze služi, a služit će, verujem, i generacijama koje će doći posle nas. I kako sada, ja da vas ne pitam sljedeće, pričate o onome kroz šta ste prošli, da biste došli do vojske, do VMA. A s druge strane, neki, pod navodnicima vaše kolege, sličnog kapaciteta se bave nečim što nas dovodi do užasa, što nas dovodi do terorizma, što nas dovodi do nekih naučnih istraživanja koje vode u jednu potpuno drugu svrhu, uništenje, u smrt nedužnih ljudi. Pričam sad polako, fokusiram se na tu priču o terorizmu, gde ste vi dokazano jedan od najvećih stručnjaka u globalnom smislu. Bioterorizam i ostali terorizam. Kako je moguće onda, šta se dogodi u ljudskom umu da svesno krenu, da prave, da istražuju u svrhu uništenja ljudi, a ne za dobrobit ljudi i te neke dece koje nedužno žive i uživaju u ovoj planeti? Molim vas, da li ste nekada razmišljali šta je to što se dogodi u toj svesti, pa se pomuti razum, pa se dolazi do nekih takvih stvari? Dragi Nešo, iz lepih, pomalo lirskih priča vratiste me vi u surovu. Moram da vas vratim. Realnost u vreme u kome živimo. Znate šta radi ovaj ovde? Otkucava. I to ubrzano. I to ću da vas pitam. Zašto se vreme ubrzalo? Možda imate rešenje za to. Ajde sada krenemo. Molim vas da se fokusiramo. Došli smo do VMA. Došli smo do toga. Evo, gledamo sad. Bravo, bravo za režiju. Polako ulazimo u tu priču. Malo ćete komentarisati možda i po neku fotografiju, ali pitanje stoji. To je ovo pitanje. Znači, zbog čega ljudi, dvostruka namena, svet u kojem živimo je poprilično surov i vreme u kojem živimo je tako, ali mi drugo vreme nemamo. Pripadam onoj kategoriji ljudi koji smatraju da se bolje vreme ne čeka, već da se bolje vreme stvara. I sama tako delujem, verujem i nadam se, zarad opšteg dobra. Ali ne misle svi tako. Živimo u vremenu raznoraznih interesa, terora, materijalnih i svih drugih vrednota. Dvostruka namena je termin koji se vrlo često čuje, jedna engleska kovanica dual use. Tako ja imam želju i često govorim da su dobro i zlo zapravo dve poluge sveta koje ga drže u ravnoteži. Možda se nama s aspekta vremena u kome živimo čini da je ta poluga popucala i da je zlo nadvladalo, ali hajde da mi svaku u svom domenu i svaku u svom ataru i kao pojedinci, i kao stručnjaci, i kao narod i zemlja učinimo najbolje da se to klatno vrati u ravnotežu. Kao što mi kad govorimo o rizicima, pretnjama globalnog karaktera, danas je terorizam jedan od najvećih bezbednosnih rizika, rekli ste i sami. On je tako prepoznat i definisan u teorijama i strategijama nacionalnih bezbednosti vodećih zemalja sveta. Dakle, i Sjedinjenih Američkih Država, Rusije, Kine, Nemačke, Britanije, ali i kolektivnih organizacija kao što su Ujedinjene nacije, Evropska unija, NATO, ODKB. Dakle, svi oni govore o terorizmu kao globalnom riziku, kao jednoj opštoj smetnji, opštoj pretnji. Ali, kad govorimo o terorizmu, on se naravno deli na razne načine, a primjena oružja za masovno uništenje u terorističkim napadima je ono što je nedvosmislena i realna opasnost. Kad govorimo o oružju za masovno uništenje, u tu kategoriju ubrajaju se i biološko, hemijsko, radiološko, nuklearno, uz dodatak sajber terorizma. Da li je reč o staroj
toj igri sa novim pravilima i sa novim tehnološkim mogućnostima, tek u pravu su, rekla bih, onih teoretičari koji kažu da se terorizam može danas posmatrati kao zločin, kao bolest i kao rat, što je i meni kao nekome ko radi u vojsci, a bavi se biomedicinskom strukom, nekako najbliže određenje. Kad govorimo o oružju za masovno uništenje od svih pobrojanih vrsta, biološko oružje nekako izaziva najveće nedoumice zato što se o njemu najmanje zna. Možemo da zastanemo sad? Naravno. Stavimo tačku i zapetu. Vi ste tu sada. Da čujemo odakle zovete. Izvolite. Halo? Da, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, poštovani. Želim da pozdravim vas i vašu gošću. Zovem iz Beograda. Gledam vašu emisiju i kad sam video da je vaš gost, profesorka Elizabeta Ristanović, morao sam da se javim. Da čestitam na dobijenim nagradama, da poželim što dalji, bolji, uspešniji istraživački rad, sve najbolje. I ja se nadam, poznajući biografiju profesorke Elizabete Ristanović, da je verovatno ova nagrada je samo posticaj za njen dalji uspešni rad. Hvala vama na ovom razmišljenju. Sad ću vam pitati i našu dragu Elizabetu da li ima komentar na ovo. Hvala vam puno što ste se javili. Prijatno, hvala vam. Znači ovo, jel da? Znači, izuzetno imponuje, izuzetno znači kad vas ljudi to gledaju i prepoznaju vaš rad, prepoznaju vaše rezultate. Naravno, podstiče i obavezuje da ne posustanete, da ne odustanete. Nekako je to dokaz da ste na pravom putu, a život me uverio i sve što sam do sada radila da ipak najdalje stignu oni koji znaju kuda idu. Mada ima i ona srpska, onome ko se penje i Bog ruke pruža. Je tako? Tako da eto to je. Nemojte to da zaboravite. To je fantastična misla. Dakle, treba se toga podsjetiti. Hvala na tome. Treba. Zašto su mikroorganizmi jedan od najvećih tih bezbedonosnih rizika i na koji način? Jel se slažete da prvo pogledamo jednu priču o eboli? Naravno. Može? Naravno. Da vidimo samo gde, samo da nađe. Evo ga, dobro, tu smo negde, dakle... Vakcina protiv ebole postoji. Naučnici iz Pentagona razvijaju je već 30 godina, a sva prava na lijek pripadaju Sjedinjenim državama. Zašto Sjedinjene države imaju isključivo pravo na vakcinu? Postoje dva očigledna odgovora. Prvo, ebola je savršeno biološko oružje, širi se brzo i ima gotovo 100% smrtnost. Drugi odgovor predstavlja čisti komercijalni interes. Potrebno je izazvati paniku, kao što je bio slučaj sa epidemijama ptičije ili svinjske gripe. Nakon toga lijek će se prodavati po bilo kojoj cijeni. Sve se ovo moglo izbjeći, tvrdi naučnik Lee Phillips. Protiv ebole postoje eksperimentalne vakcine i lijekovi koji bi relativno brzo mogli biti spremni za upotrebu. Međutim, farmaceutske kompanije ne ulažu puno truda u borbu protiv bolesti koja pogađa uglavnom siromašno stanovništvo u Africi. Da su ljudi koji su zaraženi ebolom bijelci, problem bi bio riješen, tvrdi Lee Phillips. Velike farmaceutske kompanije znaju kako je tržište za borbu protiv ebole minijaturno, a trošak razvoja lijekova značajan, piše Phillips. Anthony Fauci, direktor Američkog nacionalnog instituta za alergije i infektivne bolesti, upozorava kako naučnici mogu pronaći vakcine protiv ebole, ali ne mogu osigurati potrebna sredstva za njihovu proizvodnju. Farmaceutske kompanije ne žele uložiti sredstva u izradu vakcine protiv bolesti koja uzrokuje manje epidemije svakih 30 ili 40 godina, izjavio je Fauci. John Ashton, direktor Britanskog zavoda za javno zdravstvo, u listu Independent objavio je tekst u kojem proziva farmaceutsku industriju zbog nedostatka volje da investira u istraživanja protiv ebole. Farmaceutska industrija ne želi se upustiti u borbu protiv ebole zato što je broj mogućih žrtava iz njihovog ugla gledanja veoma mali i ne opravdava takvu investiciju, smatra Ashton. Evo, gledali smo zajedno ovo, malo smo komentarisali. Pretpostavljam i vi kod kući ste gledali. Dakle, Afrika nije slučajno izabrana, je li tako, kao poligon za eksperimentisanje? Ja moram tako da kažem. Afrika je izuzetno bogata nešto. Afrika je kontinent koji je najmanje istražen, izuzetno bogat sa prirodnim resursima, naravno, ali izuzetno bogat ekološki. Ja se držim svoje struke i apsolutno izuzetno ekološki neistraženi, izuzetno bogat raznim mikroorganizmima, rezervoarima, vektorima. Ako pogledate otkud je sve počelo, ako pogledate ove poslednje godine ebolu koju smo videli u prilogu, pa Zika virus koji je odmah posle toga postao aktuelan, jasno vam je da Afrika predstavlja kontinent koji
puno obećava u tom smislu ekološkom i mikrobiološkom, a s druge strane, verovatno i za najprominentnije svetske aktere globalne politike, ona predstavlja, vidite, i poprište svih zbivanja i interesa. I kineske investicije su tu najveće i dođu smo mi zbog Afrike na ivicu globalnog sukoba, rekla bih, ali neka to ostane u domenu mojih najcrnijih slutnji i svih nas i neka o tome povedu računa oni koji treba na svetskom nivou, ne bi li se ta situacija opasna u kojoj smo došli izbegla. Rekla bih, vezano za mikroorganizme, pitali ste zašto su oni bezbednosni rizik. Da. Ja ću vam odgovoriti rečima Luja Pastera, oca mikrobiologije, koji je davno rekao: mikroorganizmi su svuda oko nas, mikroorganizmi su svemogući i mikroorganizmi će imati poslednju reč. Vreme u kome živimo govori nam da je Louis Pasteur ili bio dalekovit ili je samo znao da pogleda, što kaže, kako je govorio lovćenski tajnovidac Vladika Rade, klinički gledati znači umeti vidjeti. Dakle, da li je i Louis Pasteur umeo na osnovu onoga što je znao i prepoznao i spoznao mikroorganizmima da anticipira vreme u kome živimo. Ali ako vam kažem da se samo na telu čoveka nalazi 1 × 10^14 različitih mikroorganizama. Ako vam kažem da danas u svetu, da danas mikroorganizmi predstavljaju 1 od 10 najvećih uzroka smrtnosti u savremenom svetu. Ako vam kažem da je više od 15% malignih bolesti infektivne etiologije, ako pritom dodam da ta borba koja traje između mikroorganizama i imunskog sistema domaćina, da je to jedna borba neprestana koja je za sad bez pobednika, jer i jedno i drugo, dakle i viši organizmi i njihove odbrambene snage kako evoluiraju i mikroorganizmi pronalaze načine da izbegnu taj imunski odgovor domaćina. Ako tome dodamo i ovu crnu priču i ovu zlu stranu u ljudima ili nekim državama kako god, dakle, mogućnost da se sva ta znanja iz mikrobiologije, iz molekularne biologije, genetičkog inženjeringa i biotehnologije zloupotrebe, onda vidite gde smo od zloupotrebe u svrhu bioterorizma. Ako tome dodamo i činjenicu da klimatske promene koje su također danas aktuelne u vremenu u kome živimo, bez obzira na sve priče da li su one realna pretnja ili su indukovana pretnja ili ima i jednog i drugog u toj priči, ali svakako klimatske promene doprinose širenju areala rasprostranjenosti mnogih infektivnih bolesti. Tako da ćemo se mi konkretno susretati sa mnogim oboljenjima kojih ranije nije bilo na našem geografskom području. Ako tome dodamo globalizaciju i one njene pozitivne tekovine, tako da je danas transport ljudi, roba, samim tim i mikroorganizama vrlo moguć i vrlo olakšan. Ako time dodamo ekološke zakonitosti mikroorganizama, jer i taj svet koji mi, rekla bih, nekad podcenjujemo, ali to je svet živoga, što mi ne vidimo golim okom, ali koji funkcioniše podređenim zakonitostima. Te ekološke zakonitosti podrazumevaju da se velike epidemije i prirodno javljaju, da mikroorganizmi ulaze u neke nove rezervoare i da kad uđu u novi prostor ekološki, može da se očekuje neočekivano, kao što je to bilo sa Zika virusom, koji je poznat od 1947. godine, isto iz Afrike, u šumama Ugande prvi put izolovan. Ali komarci koji su njegovi vektori rasprostranjeni su i kod nas. Ali vidite šta se desilo kad je došao na prostor Južne Amerike, u neku ekološki novu nišu. Do tad se nije znalo da može da utiče na plod, da izaziva meningoencefalitise i silne druge probleme. Naravno, ima i oni koji će reći, jer da je svaka epidemija i pandemija u svetu, da se mora analizirati u kontekstu neke sociopolitičke pozicije
pozadine i kad se uzme Brazil u taj kontekst, šta se dešavalo, promjene u Južnoj Americi, političke, olimpijada, festival sambe, karneval, sve to je bilo aktuelno baš tada. Evidentno je da i mediji u svemu tome aktivno učestvuju, bilo da su tvorci ili su oruđe, jer je i ta priča medijska o Zika virusu splasla. Kad je priča o eboli, isto tako, ebola je virus koji je poznat odavno i koji je bio predmet interesovanja vodećih supersila još za vreme hladnog rata. Čak su rađeni eksperimenti ukrštanja virusa ebole i variole i pravljen takozvani ebola pox virus. Ali evo, zašto se sad dogodila u tom delu zapadne Afrike, obala Slonovače, Liberija, Gvineja? Videli ste iz ovog priloga veliki je broj obolelih, veliki broj umrlih po zvaničnim podacima. Naravno, tu su zemlje koje su skoro izašle iz kolonijalnog ropstva, gde je zdravstvena prosvećenost, zdravstvena kultura, higijena na jako niskom nivou, gde infrastruktura ne postoji, gde zdravstveni sistem ne izgrađen. I sredstva ogromna koja su uložena od strane vodećih svetskih zemalja, bili su tu prisutni svi akteri vezano za pomoć stanovništvu lokalnih. A da li bi možda istinska pomoć bila zapravo pomoć tom narodu da izgradi svoju infrastrukturu, da svoj zdravstveni sistem osnaži, da se više zdravstveno prosveti? To je ono što izaziva nedoumice i otvara brojna pitanja. Pomenuli ste variolu i to je stara opasnost. A da li je nova? Može da bude, naravno. Znači, rekla sam da... Gde smo tu sad? Vidjet ćemo, vreme će pokazati gde smo, ali ono što znamo treba da baratamo i trudimo se činjenicama. Sećamo se to. Sećamo se epidemije u nekadašnjoj nam državi, socijalističkoj Jugoslaviji, koja se dogodila 1972. godine. Kad govorimo o varioli, variola je jako stara. Zvanično je ima u dve laboratorije u svetu, u Americi i Rusiji, u Sjedinjenim državama i u Rusiji. Još se plašim što to Amerikanci. Nemojte pogrešno da me shvatite, ali tamo pričali ste sad o nekim pomračenim umovima. Na lep način, na fini način, gospodski. Od mene se to ne očekuje, od vas da. Pa ja to malo prevodim narodu, koliko je moguće da to dođe do površne ruke. Sve je moguće, apsolutno. Ono što treba, naravno, izvući pouke iz prošlosti. Ali da se vratim, variola datira iz vremena 3-4 hiljade godina pre nove ere. Smatra se da je kod nas došla iz Afrike ili iz Male Azije prirodnim putevima migracije. Veliki broj svetskih vladara stradao je od variole. Samo u 20. veku 400 do 500 hiljada ljudi je stradalo od variole u Evropi. Zbog toga je i pokrenuta kampanja eradikacije variole od strane Svetske zdravstvene organizacije i upravo dok je ta kampanja trajala, što je interesantno, dogodila se epidemija variole na području nekadašnje Jugoslavije. To je najveća posleratna epidemija u Evropi, koja je interesantna po broju obolelih, interesantna po 175 je bilo obolelih, 20% je bilo smrtnih slučajeva, veliki spektar kliničkih formi, veliki broj ljudi koji su zaraženi od jednog čoveka, što je u literaturi nezabeležen podatak. Bilo je spekulacija da je reč o bioterorističkom napadu na Titovu Jugoslaviju, mada naučne činjenice ne idu u prilog ovoj tvrdnji. Po zvaničnim podacima ona je importovana preko Hadžija koji su se vraćali iz Mekije i Medine preko Basre i Bagdada gde je tad bila epidemija variole. Oni su bili vakcinisani vakcinom naše domaće proizvodnje pre puta. Bivša Jugoslavija je bila ozbiljna zemlja koja je vodila računa o svemu, ali eto, dogodilo se i to s obzirom na običaje koji vladaju među lokalnim stanovništvom u Južnoj Srpskoj pokrajini. Oni su brisali tu vakcinu, vakcinisalo se skarifikacijom i zbog toga taj titar antitela nije bio dovoljan da čovek bude zaštićen. Potpuno bezbedan. Hodočasnik Ibrahim Hoti
koji čak nije imao ni karakterističnu kliničku sliku kada se vratio, ali je on bio taj indeksni slučaj od koga je sve to krenulo. Po čemu je ova epidemija značajna, na što mi danas treba da budemo ponosni? Po tome što po izuzetnoj reakciji države i svih nadležnih službi. Dakle, reakcija je bila takva da su apsolutno, nakon što je epidemija prepoznata, a poslednja epidemija desila se u Jugoslaviji pre toga 1930. godine, lekari nisu imali kliničko iskustvo u borbi s variolom, ali su i tekako u sklopu borbe protiv karantinskih bolesti postojali odgovarajući kapaciteti, postojale su odgovarajuće laboratorije koje su bile osposobljene za to i stručnjaci koji su se time bavili. Tako da je reakcijom države, promptnom, svih nadležnih službi, svih segmenata, vojske, čija je uloga u tom segmentu jako bitna i važna u svim vanrednim situacijama, to je u stvari i misija vojske, epidemija je suzbijena u rekordno kratkom roku, vakcinisana je kompletna populacija, 18 miliona ljudi je vakcinisano, karantin uspostavljen. Ja se pitam šta bi bilo danas vezano za ljudska prava, vezano šta bi bilo danas da se daleko bilo PPP, da se pomerim s mesta, sve sam uradio one zaštitne mere, da pomerio sam se s mesta, pljucnuo sam, sve sam to uradio, šalim se. Ajte sad, vi ste na braniku odbrane, je tako? Da. Ako eliminišemo moje zaštitne mere, koje pomenuh, kako bi danas opet daleko bilo izgledala da se tako nešto dogodi, da li bi jednako dobro i efikasno reagovala ova naša država u ovom trenutku? Vi ste tu kao na, zaista na jednom braniku u tom smislu. Ajde nešto... Vi i vaši kolege, VMA. Tako je. Vojno-medicinska akademija je u službi naroda i otadžbine, mi to volimo da kažemo. Uvek bila i biće. To je vojno-zdravstvena ustanova, ali je jedan nacionalni brend koji po svojim kapacitetima prevazilazi okvire vojske i predstavlja zaista nacionalno dobro koje treba čuvati. Ja se izvinjam, samo trenutak. Znate, ja se plašim onog sindroma. Sećate se onih vakcina, pa se Tadić nešto vakcinisao, pa ovaj, pa ono. Pa je tu bilo neki polemika, da li je to sa... Da ne uđemo onu priču, hajde tenderi, pa ko je to dovuko, pa pola stanovništva nam poumire dok se dogovorimo da li je neko to na legalan način uvezao, čiju vakcinu, zašto nismo Torlakovo, zašto nismo ovo, zašto nismo... Da li smo prevazišli taj neki nivo takve loše reakcije, da li bismo bili efikasni? Hajde, molim vas to, zarad naroda koji gleda ovo. Mi smo kao narod i tekako poznati, kod nas valjda te vanredne situacije permanentno traju i dešavaju se, tako da ne sumnjam ja da bismo se mi snašli i organizovali u takvoj jednoj situaciji, ali zbog toga da ne bi imali problema ako se, ne daj Bože, nešto tako dogodi, treba pripremiti resurse na vreme. Dakle, ključ je prevencija, ključ je priprema resursa. Kad je u pitanju bioterorizam i biološko oružje, šta to praktično znači? To znači jednu strategiju odbrane u ovom domenu koja podrazumeva jasno definisane zadatke i obaveze svih. E, ajmo o tome sada. Bioterorizam i način za odbranu. S aspekta biomedicine, to bi svakako predstavljao monitoring situacije na terenu. To bi svakako predstavljala detekcija i identifikacija agenasa. Naravno, uz pripremu adekvatnih resursa. Ne radi se to štapom i kanapom, nego se radi uz odgovarajuće standarde po određenoj definisanoj proceduri. Zašto su potrebni i stručnjaci? Kao vidite kako je nekadašnja Jugoslavija obučavala svoje stručnjake koji su se bavili samo time za slučaj da se nešto dogodi. I dogodilo se i država je pokazala efikasnost. Dakle, materijalne resurse, resurse za detekciju i identifikaciju, za smeštaj obolelih, pošto su to visoko kontagiozna oboljenja, treba razmišljati o kapacitetima, treba razmišljati o sredstvima za lečenje obolelih, za profilaksu zdravih, eksponiranih osoba. Treba razmišljati, dakle, to je taj biomedicinski segment, ali naravno, vezano i za drugu obaveštajno-bezbednosni segment priče, ulogu
ulogu svih ostalih aktera akademskog, bezbednosnog, medicine, veterine i svih subjekata u društvu koji u tome treba da daju svoj doprinos. Naravno, to nije priča. Mikroorganizmi ne prepoznaju administrativne granice i ne zaustavljaju se na administrativnim granicama i zbog toga je i regionalna i međunarodna saradnja u tom polju jako bitna. Sada ćemo o tome, odmah posle još jednog uključenja, slažete se, može? Naravno. Sada ste vi na redu, dobar dan, izvolite. Dobar dan, veliko poštovanje, profesorka. Podignite ruke još više da nam bude bolje. Ja vam se divim i mogu reći da sam bila akter, odnosno preživela sam vakcinacije i sve za vreme vere variole. Znači, zemlja mora da ulaže, da ima vakcine i sve što je potrebno, pa makar da bacimo. Da se edukuju roditelji i oni koji idu po zemljama gde im preti opasnost. Hvala vam lepo. Neću da te divne vaše reči prekidam. Ja se nadam da ćete biti kod neše opet bol da nam odušite. Ništa više. Srećan vam rad. Ja sam bila 7 dana u karantinu zbog vakcinacije. Hvala vama, draga gospođo, koja se povremeno javi kada je zaista ovako malo i emotivno i patriotske, kako god. I sa nekim znanjem, predznanjem, vidjet ćemo to. Jednog dana ćemo da se baš lepo ispričamo u tom smislu. Ali podrška vašem radu. Kada su, čačuli smo međunarodnu saradnju. Kako tu stojimo? Koliko ste često u kontaktu sa kolegama u tom smislu? Kako su sada tu dostignuća napravljena u tom smislu? Pa vrlo često. Vojno-medicinska akademija i naš Univerzitet odbrane su, rekla bih, zlatan most preko koga se uspostavlja ta saradnja na polju planetarizacije nauke. Mi smo bili otvoreni i uvek za međunarodnu saradnju. Nekad se malo više gledalo na jednu, nekad malo više na drugu stranu, ali ja pripadam onoj kategoriji ljudi koji smatraju da kad je međunarodna saradnja u pitanju, posebno kad su univerzalne vrednosti u pitanju, tu treba gledati i učiti od onih koji znaju više od nas, na istoku i na zapadu, dakle sa svim onima koji žele sa nama da sarađuju na nekim ravnopravnim osnovima i koje nas prihvataju kao partnere, a mi to zaista jesmo po svojim stručnim kapacitetima i znanju koje imamo, mada nekad smo u svemu tome i suviše skromni. Možda nam malo tehnologija nedostaje, ali verujemo da će se u perspektivi to popraviti i da će ulaganja naše zemlje u ovom segmentu biti još veća, shodno njenim naravno ekonomskim mogućnostima. A mi sa svoje strane činimo napore za početak edukacijom i podizanjem svesti kako javnosti, tako i donosilaca odluka. I zato smo u studijske programe na našem Univerzitetu odbrane na svim nivoima školovanja, dakle od osnovnih studija do škole nacionalne odbrane, visoke studije bezbednosti i odbrane kao od najvišeg stepena karijernog usavršavanja, uneli sadržaje koji se odnose na ovu oblast. Da ljudi, da donosioci odluka prepoznaju koliko je ovaj segment važan i značajan i koliko zaista tu treba ulagati. Kad su u pitanju naši studenti i naši kadeti mladost, to je posao koji najviše volim da radim i koji se onako, to ulaganje u znanje, ulaganje u budućnost. Naši kadeti su sjajni momci i devojke, što kaže, visoko od Boga umom darovani. A naš cilj i zadatak i misija, rekla bi, ljudska i nacionalna, je da od njih stvorimo stručnjake najvišeg kalibra koji neće računati samo prost račun, nego će gledati
gledati i šta je iza brda i šta je preko brda, da oslobodimo taj kreativni potencijal visokodarovitih i motivisanih ljudi koji su pokretačka snaga svakog napretka. A znanje jeste sigurno ključ koji vrata budućnosti otvara, koji otvara vrata i međunarodne saradnje i poštovanja, jer ako nešto znate, poštujete, pokažete da znate, svi će vas, bit ćete respektabilan faktor. S tim u vezi su i ovi naši napori, videli ste malo pre elektronsku knjigu, želeli smo da našim studentima, našim kadetima prikažemo na jedan moderan, dinamičan, interaktivan način sve to što se događa, jer to jeste zahtev i imperativ nekog savremenog, dinamičnog vojnog obrazovanja. Ajmo do Vranja, može? Može, ne znam zbog čega. Da vas podsjetim, to sam malo, sad ćete vidjeti. Rekli ste mi da se toga ne sjećate, meni je to jako drago što ste to rekli, da se ne sjećate. Idemo u Vranje, to je broj pet. U ovoj multimedijalnoj elektronskoj monografiji sadržane su teme koje se izučavaju u okviru predmeta bioterorizam. Ovo izdanje zaslužuje posebnu pažnju jer je bioterorizam globalni izazov, rizik i pretnja. O bioterorizmu se uglavnom govori kada govorimo o posljedicama, a veoma je važno dobro analizirati pojam i suštinu bioterorizma i trend samih terorista. U neku ruku, terorizam je i razvojni fenomen, fenomen koji ima svoju perspektivu zato što je svojevrstan izazov vladama sveta protiv kojih se bori. Radi se o elektronskoj publikaciji o bioterorizmu, o elektronskoj publikaciji i programu za učenje na daljinu. Problem je veoma aktuelan svetski problem od globalnog značaja i zbog toga je između ostalog i ovakvo interesovanje i domaće, stručne i akademske javnosti i ljudi koji su svojim resorima bave ovim problemom, to je s biološkom zaštitom, pa vidite i stranih vojnih predstavnika. Evo, mi malo komentarišemo. Napravih ja jednu grešku. Nisam, jesam i nisam. Ovo nije bilo Vranje tamo, nego je ovo bilo u Domu vojske, ali je ovo Vranjanska televizija preuzela. Svaka vam čast, kolege iz Vranja. Svaka vam čast i priznanje što ste vi prepoznali koliko je sve važno, što ste vi ovo snimili, što sam ja preuzeo, nećete se ljutiti i što smo na taj način, eto, znate kako kažu, kockica po kockica napravi se jedan mozaik koji nešto znači. Ovako, hvala vam još jednom, svaka kapa dole za ovo. Koliko vas prate mediji u tom smislu? Jeste mala digresija, vratit ćemo se na temu već sledeći put kad budete bili ovdje. Ali sada bih volio da mi kažete i to iskustvo. Samo da podijelim sa vama impresiju. Ja sam izuzetno, ovo je događaj koji se dogodio u Domu vojske. To je bila promocija našeg programa za učenje na daljinu o bioterorizmu. Dakle, mi imamo dva programa za učenje na daljinu na našoj vojnoj akademiji i na srpskom, a i prevedeni su i na engleski i predstavljaju važan resurs međunarodne saradnje i u sklopu naših integracija i partnerske saradnje. Naravno, nemamo vremena da o tome pričamo, ali eto... Pa imaćemo sljedeći put. Slažem se. Rekla gledateljka da se družimo češće. Naravno. Ja moram zbog gledatelja, eto. Ja sam saglasna. Tako da, što se tiče medija, moram da kažem i to, naši, i ovo slučaj Vranjske televizije pokazuje da mi smo sa medijima izgradili taj partnerski odnos u cilju promocije i afirmacije univerzalnih vrednosti. Ljudsko dobro i borba protiv terorizma su svakako, i ljudsko zdravlje su svakako univerzalna vrednost i univerzalna kategorija. Kad je u pitanju bioterorizam, dozvolite mi i to da kažem da je bioterorizam i komunikacijski problem, kao i svaka kriza u celini, jer ako se ti komunikacijski aspekti ne sprovedu na pravi način, vrlo je teško sprovesti ostale aspekte zbrinjavanja i rešavanja takvih kriznih situacija. I zbog toga i mi naše kadete i mi naše đake učimo u okviru pripreme za upravljanje krizama i kriznoj komunikaciji koja je tu izuzetno važna. A ja hoću da kažem, da podsjetim samo na reči Henrya Kissingera koji je rekao: sljedeće nedelje se ne može dogoditi kriza, moj raspored je već popunjen. To znači da se krize nekako mogu predvideti ili da se mogu anticipirati, i ako se krize mogu predvideti i anticipirati, mora se predvideti i odgovor na krizu. Kako? Pa pripremom odgovarajućih resursa. Sve ćemo to pričati sljedeći put kad se budemo družili i ko zna šta još dogovorit ćemo se. Međutim, ono što ja moram da za kraj ovog današnjeg druženja pitam
možda i konstatujem, vaš najveći uspeh se zove rečju Sergej. Sad ćete vi malo o toj jednoj drugoj ulozi, ulozi majke, dobre majke, moram tako da kažem, majke jednog deteta koje je van serijsko i to moramo da kažemo, a vi ćete sad malo više o tome. Pa hajde da to bude ta jagodica na ovoj torti koju smo danas zajedno imali ovde na ovom stolu. Hvala Nešo, pripremili ste se za razgovor, znate koji su moje najveći stvaralački ljudski podsticaj. Ja bih rekla, počeli smo sa nagradom, evo završit ćemo i sa ovom drugom životnom, zaista moja najveća Božja nagrada i životno priznanje, najprestižnije je moj sin Sergej i on je taj moj kreativni podsticaj za sav rad. Naravno, ljubav je pokretačka snaga koja čini čoveka jačim, spremnim da se bori, da pobeđi u svim bitkama koje povede. To su me naučili još moji roditelji. Ali ljubav prema detetu se ne može ni sa čim uporediti. I zbog toga, eto, kao majka i stvaralac i žena, ja bih iskoristila priliku i vašu emisiju da podstaknem naše društvo, jer bez dece je mrtva zemlja i narod. Čemu sve? I hramovi gospodnji. Da podstaknem naše društvo, da više podržimo žene i majke, ali istinski, ne praznom statistikom kvota, što mi nekad činimo, nego istinskom podrškom. Ženi se mora omogućiti da stvara, radi, i odlučuje, ali i da postane majka u godinama koje su za materinstvo najbolje, a mi kao društvo i svi subjekti društva moraju učiniti sve da u tome pomognu. Pričate o duhovnosti, ali znate, Tesla je rodonačelnik jedne nove, ajde tako kažemo, religije. Dakle, stavio je znak jednakosti između nauke i duhovnosti. Verujete u Boga? Da. Iskreno vas pitam? Iskreno. Znate zašto vas to pitam? Sa svim ovim titulama i sa svom tom naukom koju imate u malom prstu, rekli ste sad jednu istinu koju treba da se držimo. Verujete u Boga, znači verujete u nešto što se drugim rečima zove ljubav. Ako sam to da tu energiju nekako uspeo da sažmem u nešto, kad se ljudi pitaju šta je to ljubav, pa eto, ja mislim da je to to. U ljubavi, u snage duha. I naravno snage duha i duhovnosti. I zbog toga i to prenosim i na svoje studente i na svoje dete pre svega. I mislim da je to jako bitno, posebno u vremenima u kojima živimo. Treba sačuvati duh, ljubav, sačuvati sebe. Neka to bude poenta ove emisije. Hvala vama. Hvala vama. Družit ćemo se vrlo brzo. Vama hvala što ste danas bili sa nama. Pa eto, prijatno.